Ćao drugari, dobrodošli u još jedan novi video, ocenjivanja vaših motora, to jest ja ocenjam vaše motore. Današnja epizoda, druga po redu, bit će malo kraća, bit će znatno kraća nego što je bila prva od skoro pola sata, ovo će biti dosta kraća i ocenjivat ćemo motore možda malo brže da bismo ocenili svih ovih 300-400 motora koje ste poslali, znači ovo će biti jedno 30 epizoda minimum. Tako da hajde da krenemo polako sa vašim krntijama, šalim se, vašim zverima ili krntijama. Da krenemo polako sa njima i da ocenjujemo vaše motore. Prošli put smo stigli do GSX-R 600F, takmičenje mislim, za giveaway. Motori iz prve epizode od danas, znači od večerašnje epizode, idu na Instagram na glasanje, tako da ćete glasati za svoje omljene motore iz prethodne epizode i tako ćemo u narednim epizodama, znači iz prethodne epizode glasamo za... Za sledeću, dobro je, 60 puta jebote. Prvi motor danas na redu nam je Kadjiva Planet od Davida Muškovca. Kadjiva Planet 125 iz 2000. godine i Z1000SX 2014. Kvadove neću ocenivati bez uvrede i pozdrav za Hrvatsku, zašto je to dečko iz Hrvatske. Z1000SX je jedan odličan motor generalno. Nisam imao prilike da ga probam, meni se jako sviđa taj motor i volio bi da dođe na komentar recenziju. Ali dosta hvaljen kao sport touring motor. U suštini boja mi se iskreno ne sviđa ovog Z1000SX-a, nisam navikao do duše na Kawasaki ovu boju, Kawasaki obično ima igračkica boje, narandžasto, crveno i tako dalje, zeleno, bla bla bla. Nisam navikao na tu boju ovog motora, ali lepo izgleda. Malo su mu ružni ovi izduvi sa ova dva, ne znam što su mu stavili, ja mislim da on sa obe strane ima izduve, kako se sjećam, tako je, da, znači dva po dva, bukvalno kao da ima četiri komada, jedino to što mi je ružno na motoru, volio bi da promeni, volio bi, nadam se da će promeniti izduv i da će promeniti ove nosač tablice ovde, koji mi je nekako baš ono, ses. Generalno motor, da nije ove boje, možda bi mi se nešto mnogo svidio, ovako mi je skroz solidan i okej motorčić, ocena za ovaj motor bi bila neka, da kažemo, sad ćemo biti malo rigorozniji, a? Jelim, braćo! Budemo rigorozniji, ocena za ovaj Z1000SX 2014. godište, neka bude neka solidna osmica, eto. Kadjiva Planet 125 dvotakna mašina koju... slabo inače viđam, popularan neki dvotakni motor, u suštini onako, ništa specijalno, da sad nešto mogu da ocenjujem, ne znam ja koju ocenu bi dao iskreno za ovo, mislim da je ovo ocena koju vi treba dati u komentarima, svi za Kadjivu ocenu dajte u komentarima dole, baš me zanima, neka vi ocenite ovaj put ovaj motor, znači što moja ocena za ovaj motor je bila neka osmica, jer ovaj motor mi tvrdim izmiriše, brate. Majke mi, znači izaješ golo sedište kao da je sa 1000 kubika motora, a 125 je... A neko mi ne ide ovo, liči mi na neki, pa nemam pojma, liči mi na Hornet malo, tako ga ne. A ovako ovo srebrno, šta je bre ovo, hrom rezervoar? Hrom, ladno, neko mi to mnogo štrči za ovaj motor, inače u suštini okej motorčić, ništa sad da kažem da je ono nešto spektakularno, wow, eto to je bilo to, neka motor na taj motor. Sljedeći motor na redu nam šalje, isto iz Hrvatske, Antonio Škrlin. Koliko vidim, Antonio nam šalje GSX-R600 K5, ja sam imao K4-600 i to je jedan od odličnih motora, neuništiv agregat od Suzuki-a sa malo lošim kočenjem, jebi ga i problemčićem, motorčićem na klapnama što ih otvara, taj je problem, generalno prati taj motor, u suštini jako lep, sa ne znam koji od ova dva njegovi, lol, razlika u boji. Ove GSX-R, mnogo lepa boja, plava bela boja za GSX-R, neko mi to ide, znači ta boja je nekako osmišljena i mislim da ta boja uz GSX-R drugačije ne može, znači moram šalim se, ali neko mi ta boja baš ono ide uz GSX-R, vidim da ima fabričke ove migavce, ručice nije, pologice i ručice nije menio, ove tegiće stavio u plavu boju, ima nosač ovaj nosač, ima cover sedišta, što mi je top, i slajdere stavio dečko je i lepo, delo je motor da je održavan i sve to, ocena za ovaj motor bi bila neka Yoshimura izduve, ili da? Šta je, evo, nemoj da vidim baš. Ajde, zoomiraj. Što bi rekao ovaj zoomiraj, ne znam šta je. Ocena za ovaj motor bi bila neka 10. Ajmo dalje. Sljedeći motor nam šalje Aleksandar Despotović, njegov BMW R1100S. Ovaj motor, iskreno vam kažem, u životu nisam video, u stvarnosti nisam video ovaj motor nikada, vidim da je boxer.
i ovaj i ružna boja, brate, bez uvrede, ali stvarno ružna boja, ovo žuto, sivo mi nekako ne ide, podsjeća me ko ono na školske autobuse na američke. Znači, bukvalno ta boja nekako mi tu baš ono nekako ne ide. Far su mu napravili, znači ovo kod je prethodnih fara GS-a. Tako ono, posto ga GS napravio onaj far isto. Lep farčić, da kažem, ali ovo su strane, brate, ovo je katastrofa, ovo što su napravili su imigacima jako ružno. To mi se nekada ne sviđa, ali ocena za motor bi bila neka, ajde osmica, vidim da si radio izduve, a i čuvaš motorčić, čiste felne, brate, ko svaki čast. Tako da, ajmo dalje, to je bila ocena za R1100S. Sljedeći motor koji nam je tu je Honda CBR 125. Brate, šta si ti meni poslao, kako kričeš ključ od brave, pa ja sam mogao da sednem na Ducati V4 i okrećem ključ od brave i kažem mišljenje, brate. Andrija, bez uvrede, brate moj, da li si realan, poslao si mi, bez uvrede, mislim, Andrija, brate, poslao si mi sliku koja ide na Instagramu, znači, to je, ajde, prva, nema veze, ajde, i onda kako ti okrećeš, kako okrećeš ključ, koji nisi ni okrenuo, a motor ti se ni ne vidi. Sedi jedan, dečko. Sljedeći nam je Nikola Urića, njegov XT125R 2006. godište, plava boja, koliko bi rekao, top stanje motora, izgleda igračkica, bukvalno kao da je izašla iz radnje sada. Sviđa mi se zaista kako izgleda motorčić. Ovo je, u ovoj klasi zaista motore toliko, ne kažem, nisam pratio te 125-ice koje su u tom fazonu Supermoto, Enduro, Cross i to, znači stvarno nisam pratio, nemojte se ljutiti za to, kad me pitate uvijek to preuspunim ljude koje znam da to prate i koji su u tom, da kažem, svetu. Lepo deluje motor zaista i u lepom je stanju i vidim da ovaj, da voliš motor, svoj čim ga održavaš, tako i hvala Bogu, nosiš kacigu, eto, to je pohvala. Ocena za ovaj motor je bila neka devetka, neću kažem 10 brutalno, će sad biti samo za neke baš ono ekstremno brutalne motore, koji su baš ono rađeni i sve to, znači nemojte sad porašati, znači sad će tako biti od sada, a sad 9, ocena od 8 do 10 su brutalne ocene generalno, tako da ovo je ocena, ovo je ocena koju sam dao, zaista odlična ocena. Sljedeći motor koji nam dolazi je Vidović Nemanja nam šalje Kamilu, šta je ovo? Brate, Kamila, Kamel, Kamej, Kame... Kamej! Kame talo, brate. Kome kame kame. Šalim se, brate. Ovo verovatno, ja mislim da je ovo ultra redko. I vidim da ga čuvaš. Žao mi ovo branika, zbog branika ti dajem dve ocene manje, bukvalno. Znači, jebo te život. Greota, brate, traku držiš na braniku. Inače, lep skuter, mislim lep. Izgleda ne, ko i ti, brate. Ima one oči, ko i ti. Brate, a ovo je R... Kako se baš dečko zove? Vidović Nemanja, pa brate, skini ovo je Erov, nisi Erović Remanja, brate. Šalim se, brate, lep skuter, čuj ga. Jebi ga ocena, da ti kažem sedmica iskreno, samo što, brate, star skuter i sve to, a Branik si katastrofa odradio. Mislim, nisi ga odradio, a ružan je iskreno, brate, bez ljutnje, ali lepo je što je stari, što je očuvan, znači to se ceni i to je ono, ali ovako, brate, i ti. Ali, opet, dobro. Sljedeći motor nam šalje Kawasaki. Kawasaki Z970 kW verzija sa 96 konja Newton metara, 89 Newton metara, momenta bla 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 bla. Brate, bez ljutnje ne čitam opis zato što će to traje pola sata, kako ja čitam. Skapirao sam šta si napisao, u suštini znam to što znači kad je kraće na A2.
Z901 motora koji bih ja volao dođe na moja recenzija, ali nažalost nema prilike, znači nemojte poru shvatiti jer to nije, ja ne biram u recenzijama motore, oni kako se ljudi meni jave, tako ja testiram, ono kažem da vršim recenziju motora. Ovaj Z900 je odličan motor, žao mi je što je Z900 od svih tih u klasi do 2020, da kažem, znači 2020 što pomenuli, žao mi je što on jedini nema te sisteme, neke traction control i sve to, onako manjka mu to, greota, dobar motor u suštini, jako mnogo. To od Kawasaki, a nešto što je, brutal, šta je sa slikom. Kako je lep, meni se ova linija motora strašno sviđa. I ovo je počeo neku Transformersa, iskreno, moram nađe neku sliku tamo da vidim. Isto Transformers neke oči ima, Bumblebee, brate. I ovaj kao Bumblebee, ali ovaj novi Bumblebee, ovaj Bumblebee što su radili novom Transformersu. Lep motor, baš prelep motor. Ja sam jedno vreme teo uzem Z800, čovjek je precenjivao onaj motor, ja rekao, druže, hvala ti, prijatno. Lep motor, zaista lepe bojice, ovaj motor, samo brate, da je u crnoj boji bilo bi još bolje, neko ove šare mi štrče, ovo ovde crveno, crno, neko mi to malo štrči, samo ništa više. Ocenu za ovaj motor bi bila neka 9, sviđa mi se što se stavio ove Barend retrovizore, zaista su brutalni. Ne znam da ti stavio ovaj kao vizir i to, baš ne znam da se to ti radio. Ali ovaj, zato što ne mogu sjetiti da li je fabrički tako, inače sve mi se sviđa ovo crveno siva kombinacija, bordo siva, šta je već ovo koja boja, višnja siva, ovaj je brutalna, zaista brutalna. Jako lep motor, devetka za ovaj motor, čak i desetka, eto, desetka za ovaj motor, zaista. Baš je lepo održavan, grane, kor, novo, dobruša ovo novo motor. Tako da to je to, a sledeći motor da vidimo, šta vam se sledeće daje na... CBR 600R Movie Star koji nam šalje Ivan. Ajde da vidimo taj motorčić. Generalno CBR 600R je meni prelep motor i CBR generalno 2007 mi je savršen motor, dva fara onako lepa, baš je imao lepu liniju, baš je brutalno, pogotovo ko je poznavao, jedino on je mogao da razazna koji je to motor, ali 600 ili 1000, velike razlike nije bilo, znači kada vi pogledate nekako ko like neki i tako dalje, zaista nije bilo razlike i mnogo je lepu liniju imao i sve to, Movistar u 600R, znači nešto najlepše moguće, znači Repsol u 1000 i Movistar u 600R najlepše moguće u 2600 baš, jel? Da, 2600. Pozdrav, brate, bi veliki za tebe takođe. Jako ti je lep motor i zaista meni jedan od ovo kad sam bio klinac najlepših motora, najšto ovo vidim Ninja, da vidim njega. GSX-era sam ređe tada vidio kad sam bio klinac, ali Movistar kad vidim, brate. Mnogo lep motor i vidim da ti je cako pako, žao mi što nisi snimio još, ne znam li imaš neki izdum na njemu i ne znam šta si još te radio, vidim da si radio polugice, vidim da si ručkice menio, retrovizor si stavio s ovim karbonom, uklopio da se okej, ne štrči ništa, malo ovo crveno na polugicama, ali ocena za ovaj motor je bila desetka. Ljudi, ako mislite da ocenu za neki motor ocena zaslužuje manju ocenu, slovno pišite u komentarima, ali ja mislim da ovaj motor zaslužuje zaista desetku, mnogo lep motor zaista i dečko se trudi da sijamo motor, tako da veliki pozdrav za tebe Ivane. Idemo sledeći, motor nam šalje Nikola Lazić svoju Yamaha XC6 Diversion 2012. godište koja izgleda prelepo u ovoj beloj boji, meni je inače ovo ružan motor, iskreno ne bez ljutnje, brate, meni je mnogo ružan motor, ima ovaj kao izdu dole Šatro Akrapović, ovaj, Šatro, ne znam, ovaj dole izdu sa ovom napisu Akrapović, ja malo to štrpći, ali ajde, nema veze. U suštini malo, meni je ovo ružnjika motor, bez uvrede, znači meni je ovo s ovim farom, ovo je tako nekako ružan, ne znam zašto, brate, ali generalno vidim da ga održavaš i sve to bi ne znam što ti izgleda na malo vidjuška. Ovde, da vidimo, ovo neko nalepio na Alpnico Krapović kao, vidim da rasteglo se druže do Albanije dole. Menjava polugice, stavio je zlatne, mislim da ti ovo zlatno štrči zaista. Možda bi radilo da urodiš sedište, ok, vidim da ti ode u liniji, lepo je, ali možda bi to bilo lepo odradiš, ipak je to udoban motor i da bude još udobniji. I ovaj, ovi retrovizori koliko štrče na motoru, pregadni su kontama, ali štrče ubijaju. Vidim neku grabotinu, ajde to nećemo da uzimamo zlo. Ovaj, sve u svemu, ovo zlatno baš štrče, brate, znači meni ovo zlatno niko ne ide, možda bi bilo bolje da je nekoj sivoj boji, da se uklopi s nekim ovim delićem, crnoj bi bilo ekstra, eventualno beloj, ali eto to je to. Ocena za ovaj motor jedna solidna osmica, devetka, osam, između 8 i 9, to bi bila neka ocena za ovaj motor, to što je lep, izgleda dosta kao nov, tako da... Svaka čast i potreba motor koji je star 8 godina, tako da 9-ka neka da kažem, između 8 i 9 za ovaj motor. Sljedeći motor nam šalje Mladen Aleksić, njegov GSX-R600K9. Mladene, ti znaš da to je meni najlepša serija GSX-R600 750.
najljepša serija i imao sam jedan takav, tako da... Mogao si malo da očistiš motor, brate, mislim da očistiš motor, a gume su ti samo prljene. Ništa strašno, ovako motor sija, ništa nije rađeno na motoru. Da, znači na ovaj XI6, nema si vidiš brate, osmica ipak, znači rekao sam sebi ono kako mu nešto rađeno i sve to, ali 8 do 10 su to potcene, tako da. Solidno stanju, sve fabrika, znači skroz fabrika. U smislu svih delova fabričkih, sve fabrika. U lepom, ok, stanju. Šta znam, brate, evo neka publika oceni ovaj put ovaj motor. Ja bi dao za ovaj motor neku 9. Između 8 i 9 isto. Znači da bude da je dobar motor, odlična priča. Desetke zaslužuju motori koji su ono sređeni, dodavane stvari, ovo ono 10 brutalno je baš brutalno. Ajde, neka bude 9, 9 neka bude ocena za ovaj motor. Sviđa mi se GSX-R, šta ću nemu dodalim, brate, mnogo lepo. Đorđe Ivković nam šalje svoj motorčić, u prilogu da se nalazi slika motora Šone, brate moj, Stay Strong, CB125R 2004. godište, lep motor, farban je, vidim, ali brate, štrči ovo crno iza neko farbalu, neku mat crnu, baš je katastrofa, evo iskreno, ja bih promenio već retrovin, nekako mi je CBR, jer u suštini lepo izgleda ko bicikla, znači gleda ko pčelica neka na to, točku od 152 inča, brate. Fabrički ovi migavci napred, iza ne, znači samo ovo mat iza, katastrofa, otvrno zovem motor. I šta je ovo ovdje? A, nalepica. Otvrno za ovaj motor bi bila neka sedmica. Evo iskreno. Ali eto, sedmica. Mislim, okej, okay, motor, nema posao što li bati sedmica. Idemo na sljedeći motor, ocenit ćemo još 2-3 motora, neće bude vlog 300 sati, da nas ne smori, pošto prošli put, ja mislim da je vlog u životu, nije mi trajao duže vlog. Motoklub South Bikers nam šalje, mislim Dula nam neki šalje momak, šalje nam svoj i DT125R, super moto, koji jako lepo izgleda, neko mi štrči ovo fluo, ali neko mi baš ide, ono je Valentino Rossi plavo fluo baš. Baš mi je to topne, tako onako, dečko je sedio svoj motorčić, ovo je poprilično, ovo je u odličnom stanju motor i mislim da ovaj motor zaista zaslužuje, niste pisao koje godište motor, brate. Ali ne deluje mi da je nešto mnogo mlad, deluje mi da je malo stariji, ali ovaj, u prelepom je stanju i ovaj bi ocenu za ovaj motor, znači kao neko stariji motor, ja bi dao neku devetku za ovaj motor, zaista je tu devetka. Ljudi, nemojte da pošto shvatite, znači ja kada ocenjujem motore, to je nezavisno da li to neki R brutalniji od ovog ovde motora, možda nekom je ovaj motor krš, na odnosu na neki GSX-R 1000, GSX-R 600 ili ne znam ja šta, ili R6 itd. Znači oni su R6 i svi super motori su za mene jedna klasa, DT motori to 25 kubika su mi druga klasa, na primjer DT i T 25 kubika motori druga klasa, onda na ovi su mi treća neka klasa, tako da gledam sve, gledam kako je održavan, gledam koliko neko vodi račun na motoru, šta ima na sebi den delova itd. Tako da, nemojte se gledati, jebi ga što da kažem. Idemo da ocenimo još koji motor i da završavamo današnje ocenjivanje motora. Veliki pozdrav za najjačeg motovlogera na Balkanu, brate. Već godinu dana imamo posao da ovo lepoticu, a Yamaha XC6 Diversion 2010. godište po mene fino ide za svoju konažu, prezadovoljen sa ovim motorom, pozdrav Banja Luka, pozdrav veliki vas za Banja Luku takođe. Brate, malo prije mi zaista komentare su sam XC6 Diversion 2012 i bio mi je ružan, iskreno da kažem, u crnoj boji mi je lepši, mnogo mi je lepši u crnoj boji, ovo je fel na nekog, šta je ovo, Gunmetal Grey, šta je ovo. Znači u toj nekoj boji mi je top i sad mi je mnogo lepši motor u crnoj boji, mislim da je onaj XC6 samo zbog boje bio ružni, iskreno. Znači vidim da je menio retrovizor, bože, menio je vizir, ali retrovizori su dalje ružni, po mom mišljenju su ultra ružni retrovizori, iako znam da su pregledni. Ali ova boja mnogo menja stvari i ovaj motor je u ovoj boji već druga dimenzija, ali bio bih, ovo topčina neka gruva, druže, bije. Samo da bi ja bi skino stavio i podrepli neki lepši nosar tablice i i to je bilo to za ovaj neki motor, da kažem. Mislim da ocena za ovaj motor u ovoj boji mnogo mi se više sviđa, bi bila zaista neka devetka i neko mnogo lepši motor, daje mi drugačiji utisak i sve. Mislim da se slažete sa mnom, Ajde napišite u komentare dole. I da, dobra ti jaknica i kaciga hvijeca, odlično. Sve full kad se slikate s full opremom, sa opremom i obavezno kad vozite motore oprema. Ovi putevi između planina, Bosna i Hercegovina, znači, ima čekam, bio mi je plan, ali oko Ronka me zajebala.
ajmo ocenimo još jedan motor i da završavamo vlog za večeras. A večeras nam Gandhi. Gandhi nam šalje, brate. A, Andrej nam šalje, ne znam što je Gandhi, ali Andrej nam šalje ovaj svoju Yamahu 125, R125 2018. Slabo se vidi, brate moj. Ovo je neka zlatno-crna. Odavde ide na buton, ne znam da li je ovo tvoja slika iskreno. Mislim da nije. Rekao bih da nije. Ali ovaj, izgleda brutalno motor, ali brate, što si mi poslao sliku, znači mogu da vidim ništa ovdje, vidim da je pun gaz. Tu obavezno, ne vidim da li imaš neki izduv i sve, brate, zbog slika ti dajem sedmicu, evo, zato što si malo rano napraviš neku bolju sliku, brate moj, znači bolju sliku si napravio, bolju bi ocenu dobio. Ja ne vidim ništa ovdje, tako je sedmica za ovaj motor. Ajmo da pogledamo još jedan motor i da završavam. Ajde, još jedan motor, pošto Gandhi jebi ga, brate. Suzuki Bandit 400 kubika, 4 cilina, 24. godište, 25 kW, maksimalno 180, malo je prljalo, nema veze. Hamzo, brate, relax. Nema veze, ovo je mutna slika, boilerom slikana, jebi ga, ali ovo je slikana profi. Lanac onako, gume onako, crvena boja, malo je više prljala. Ali dobro, nema veze, dečko je opravo motor. I ole, Suzuki kao Suzuki nije skroz okej, slingshot 16 ventila. Lepuškast nije iskreno da kažem, iskreno da budem. Meni taj motor skroz ono okej, ništa specijalno. Ja bi dao ocenu za ovaj motor neku... A, sedmicu, što se meni lično ne sviđa, ovo iskreno. Bez neke, da kažem, ono ljutnje, ali meni se ne sviđa ovaj motor uopšte, ta linija i to sve nekako mi se ne sviđa. Nekako su, prate, Repsu stavili da bude ultra širok, napred je skroz, ok, lep motor, lep, lepuškast motor, ali iza nekako preširok i to mi se ne sviđa. A ovaj, ova boja nekako dosta štrči, dosta uboda u oči, ova napica Acer za laptopove, neko mi ne ide uz, brate, uz motor, brate. Tako da to je bila ta ocena za taj motor, jebi ga. Tako da drugari, ima još brda motora, znači ja mogu snimim 50 epizoda koliko ste mi motora poslali i to je ekstra sve s tim da ukoliko budete slali još ovaj, na motor, slike vaših motora na naš One Moto Vlog do 20. juna možete najkasnije poslati slike, sve posle 20. juna neće ući u ocenjivanje motora, pošto je i ovako premnogo, ima dosta dugo da traje sve ovo, tako da ono, ocenite mi se ovaj motor u komentarima obavezno. Šta vam kažem, brutalno, 10 brutalno, ovaj put nije bilo ništa, ali bilo je lepih motora zaista. I ukoliko vam svidio klip, lajkujte, šedite, subscribeujte se na kanal, lajkujte klip, obavezno lajkujte klip, zato što lajkujte klip i ovaj, komentarišite video i vidimo se u nekom sljedećih vlogova. Šta vam se vidimo se u sljedećoj epizodi ovog čuda ocjenjivanja motora, bit će još brutalnija. Stay strong i vidimo se. My whole life, I'm forever grinding. Waiting for my time to shine just like a diamond. When life is rough and I ain't with that funny stuff, I use it all as motivation, but it's hard to have the patience. Watching time fly by might be the hardest thing I have to do in life. Frustrated that I ain't where I want to be.